Radovi na rekonstrukciji dela glavne zgrade Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Novoj Pazovi su pri kraju. Psihijatar u Novoj Pazovi počinje sa radom u ponedeljak, a nov kabinet za ultrazvučnu dijagnostiku će početi sa radom za 2 nedelje. Evo, možemo već da kažemo našim sugrađanima da će psihijatar u Novoj Pazovi početi sa radom u ponedeljak 19. oktobra, a ultrazvučni kabinet, znači kabinet za ultrazvučnu dijagnostiku, takođe nov, renoviran, sa novim aparatom, počinje sa radom 2. novembra, takođe u ponedeljak. Tom prilikom ćemo upriličiti jednu malu svečanost, jer govorili smo i o ovom aparatu i o njegovim mogućnostima i odlučili smo da formiramo jedan kabinet u kome će raditi svi oni lekari koji se bave ultrazvučnom dijagnostikom. Naravno, u tom renoviranom prostoru nalazit će se i služba kućne nege i stomatološka ordinacija za odrasle, koja je takođe kompletno renovirana. Celo ovo krilo je renovirano na taj način što je zamenjena stolarija, zamenjena su vrata, struja, podovi i naravno sve okrečeno i, kao što rekoh, sve će biti privedeno nameni onako kao što smo obećali. Radovi na rekonstrukciji dela glavne zgrade obavljeni su u saradnji sa lokalnom samoupravom i mesnom zajednicom Nova Pazova.